Da li si spreman za moj spisak i za moje rešetanje? Uvek. Krao sam. Pa iskreno. Nisam očekivao. Pa da... Sad se na jednu situaciju... Rekao si da... Ja sam ljubopiračica. Promeni alkohol i mene pivo uspavljuje. Smatraš li da bi bio uspešniji u svom poslu da si ostao u vezi sa Aleksandrom Prijović? Kako je to pitanje? To je takav neki novi stil koji napneš sa ono iz petnjeg žila i samo... Vidiš, mene interese kako su naučili taj... To je, meni to zvuči kao kad crnac nauči srpski jezik. Pa da... Sad se na jednu situaciju... Rekao si da...